Dobar dan. Dobar dan. Ne mogu, a da ne pitam našeg Piroćanca, čoveka koji je bio nadzor na mnogim i većim mostovima od ovoga. Na prvi pogled, kako sve ovo izgleda? Mala korekcija. Ja nisam ovde nadzor, ja sam ovde ne, u ulozi ovde projektanta. I ovo je urađeno vrlo korektno, vrlo brzo, a ovo što se danas događa je u suštini finale provere kvaliteta urađenog posla. Naime, mi će ovdje, izvršit će se probno ispitivanje mosta. Kao što vidite, to su 4 kamiona po 30 tona, znači 120 tona će biti aplicirano na konstrukciju mosta. Ugrađene su merne trake i proverit će se deformacija mosta. Time ćemo praktično da dobijemo verifikaciju, ličnu kartu ovog objekta da je on korektan za dalje upotrebu. Kako vi kao projektant procenjujete da li je most urađen onako kako ste projektovali? Bilo je tu oko ove terase, sam čuo nekih izmena. Most je urađen upravo onako kao što je projektovano. Jeste, bila je ideja da se terasa kao detalj mosta ne uradi, to je bila inicijativa izvođača i nadzora, međutim, ipak smo ostali pri tome da se uradi, da se napravi taj mali napor, da se napravi jedan takozvani vidikovac, malo proširenje. Mi iz Piroćanci smo emotivno vezani za čitav ovaj kraj, za Nišavu, za vizuru nizvodno od Nišave, tako da ja sam lično vrlo zadovoljan s ovim projektom. Tim pre što se on izuzetno lepo uklopio sa železničkim mostom. Kao što vidite, nije nametnut, jednostavno se je neprimetan. Sa uzvodne strane, kad gledate, vi ovaj objekat uopšte i ne vidite. Nije izašao previsoko da remeti. Što se tiče savremenog načina rada, ideja savremenih mostova, gde je ovaj most vaš? Ovaj most je u samom vrhu projektovanja ovog tipa konstrukcija. On spada u takozvane poluintegralne konstrukcije. Kao što možete da vidite, na srednjim stubovima nema ležišta koje su najosetljivije, nego je tu napravljena monolitna veza. To je sada, tako se rade mostovi u ovom trenutku, ne samo u Srbiji, nego u svetu. I na taj način se... Ovo je svetski most, savremeni svetski most. Savremeni svetski most, bez dalje. Vi ste glavni projektant. Tako je. Reci mi, sad malo ona šminka, šta će iznad ovih ograda, postavljaće se nešto, šta će još biti tu, što će mu dati dušu? Po mom viđenju, ovo, šta je suština? Betonski parapeti su ovde predviđeni u smislu zaštitne ograde. Umesto metalne, predviđa se beton. On će biti obrađen na jedan korektan način, izvršit će se gletovanje i završno farbanje sika gardon. To su savremeni materijali koji obezbeđuju betonsku površinu od propadanja usled kiše i atmosferilija i snega i tako dalje. Dugo se mislilo da je beton inertan, da nije podložan koroziji. Međutim, nije tačno. I beton je podložen koroziji isto kao čelik, tako da je taj premaz neophodan. Po mom viđenju, iznad ovih betonskih parapeta prave se rukohvati od metala i na taj način će da se most dobije svoju konačnu formu. Moguće je da u kasnijoj obradi, jer čitava ova sredina nije do kraja urađena, treba sada osmisliti i silazak pešaka ispod mosta, pešačku zonu i tako dalje. Kad to bude urađeno, pretpostavljam da će da se i nekim svetlosnim efektima popravi vizura i izgledanost. Strabag je svetska firma u kojoj meri ste zadovoljni i dinamikom i kvalitetom rada. Ja sam, što se mene tiče, izuzetno zadovoljan, sve je urađeno jako korektno, materijali su besprekorni. E sada ostaje da se most i čitava ova saobraćajnica dokaže svoju egzistenciju, svoju opravdanost. Koji je ovo vaš most, da tako kažem, koji ste projektovali? Kao projekat negde 60-ti, a u Pirotskom kraju 30-ti izveden. Pre jedno mesec dana me je neko pitao koliko mostova imamo u Pirotskom okrugu. Bio sam nešto zbunjen, pa sam rekao desetak.
kad sam pregledao svoju literaturu, izbrojio sam preko 30 mosta. Ja ne svim mogu da delovima, da ih toliko ima. U svim delovima naše opštine. Topli Dol, Zaskoci. Onda ovaj Barije Čifli. Onda ovaj kako se zove u selima imam puno mostova. Kažu ljudi mali mostovi, malih mostova nema. Svi da. Su oni život za. Ajde da vas pitam koji vam je najdraži? Možda ovaj posljednji. Pa ovaj mi je najmiliji zato što je za moj grad, a u suštini kao projektantu, kao stručnjaku, svakako da mi je najdraži most u Kraljevu koji ima nosače od 45 metara. O njemu smo pričali, pitam za Pirotsku. Imate li ideju? Drag mi je ovaj, drag mi je, isto mi je, tako mi je drag, Pešački most, most ljubavi, sve su to moje moja deca. Ono je most ljubavi, a ovaj šta bi bio u simbolici? Pa šta da vam kažem to? Kako razmišljate? Pa spajanje, most budućnosti, spajanje dva sistema koja su, koja imaju relativno mali broj. Jeste razmišljali kako će ovo vaše dete da se zove? Pa to bi prepustio političarima. Bila svaka moja ideja do sada je bila prepregažena željom političara. Nazor kaže Beli most ili na italijanskom. Predložemo nešto pirotsko izvorno. Šta da vam kažem? Neka bude Senjak. Senjak, bravo. Hvala vam mnogo, Mima. Sve najbolje.